Pa po meni ono, ništa novo, standardna priprema, idemo da se da odmorimo snage protiv reprezentacije Rusije koja je već obezbedila plasman. Sigurno se radi o jako dobroj reprezentaciji i mi ćemo ono maksimalno spremni dočekati tu utakmicu i kao i svaki put dati sve od sebe da pobedimo. Pa dobro, u suštini ostaje verovatno žal, zato što nismo se kvalifikovali na svetsko prvenstvo, ali mislim da u posljednje vreme reprezentacija igra mnogo bolje i da smo nivo igre podigli na mnogo viši nivo i da sad to ide onako kako selektor zamišlja. Sad na nama je da nastavimo, da pružamo dobre partije za nacionalni tim i ja se nadam da ćemo već u narednom ciklusu to i ostvariti, to jest odlazak na evropsko prvenstvo.